Ja sam Snežana Veselinović Đinđić. Danas smo radili testiranje aparata za razvoj koncentracije. Mogu da kažem da je nesumnjivo koncentracija mnogo jača, tako da automatski deluje na fizičko telo. Počinjemo da opažamo fizičkim telom u četiri pravce. Rađamo testiranje. Prvo, koncentracija na večni, na događaj večnog života. Jasno viđenje, upravljajuće jasno viđenje, upravljajuće prognoziranje i podmlađivanje. Moje lično iskustvo je i potvrda da je nakon uključivanja aparata, nakon koncentracije posle uključivanja, znatno velika razlika i velike senzacije u smislu vibracije, pojačane temperature i ostalo što prati uopšte kada radimo upravljanje na zadatu temu ili na zadati cilj. Znači, mogu da kažem da je sam zadovoljna 100%. Hvala.